programa. Vaš kondicioni trener danas je Ana Nikolić. Pred našom kamerom prvo se bacila na zagrevanje. Čim smo ugledali njenu mamu Miljanu, zapitali smo se zašto je Ana došla da trenira u istom terminu. Pa došla sam da se podsjetim kako mogu da izgledam. A koje su Anine prosečne mere? 90-60-90. 90-60. Ovo moja su idealne mere sada. 90-60-90. Ali 60 to, a 90 stupa. Ja sam top! Tajna njenog odličnog izgleda je i u dobroj genetici. Pa da je po njenoj, ne bi me svi prozivali za kilažu, nego više sam na tatu povukla. Ja sam malo građena više na tatu i malo mi je tako, sam sklona malo gojanju za razliku od moje mame i brata, tako da nije do genetike. U fitness centar Anine mame ne dolaze samo žene. Dolaze i muškarci. I bilo ih je dosta i imali su sjajne rezultate. Ja sad ne znam, nisu danas ovde da vam kažem. Izgubili su i po 30 kg. Tokom prve vežbe Ana zamišlja da je na dugoj stazi neke peščane plaže. Ja ću vam pokazati vežbu koja simulira trčanje. Ovo je vežba, znači položaj je ovako malo, kao u trčanju. To je pravi... Odlično, jel? Primetili smo da se pop zvezda odomaćila na mašini. Ovdje ima i vežbača stvari. Pa ne, otkazali smo svima zbog ovog šova. Pa 10 minuta ova vežba koju upravo Ana radi, to je trčanje. Mi smo statični, ne trčimo, ali naši mišići pretrče negde oko 5 km i samo u toj prvoj vežbi se potroši 500 kalorija. Ona je vrlo disciplinovana, da. Ovo zato što je snimanje, inače dolaze svaki dan i vežba zaista. Svakog dana. Svakog dana. Jedna vežba posebno je privukla pažnju našem snimatelju. Pokazat ću ovu vežbu za ruke, koja je inače jako teška i stvarno je sjajna. Samo mislim da snimatelj se i dalje ne odvaja od tvoje zadnjice. A, možete da komentujete. Jo! Prešli smo i na vežbu za zadnju ložu. Pokazat ću vam vežbu za zadnju ložu. Čekaj, šta je? Znači ona malo pre uopšte... Ovo je trčanje, ovo. Blago gledalcima ovaj studiju. Blago majci, znači. Ana je poslednjih meseci najviše vežbala trbušne mišiće. Evo za trbušnjake. Sama sam na stubu, sama jer me briga. Ovo ćete morati u montažu. Biće mi do pola, ja baš tako htjela sam. Evo, sad da rade ovaj stomak, trbušnjaci. Uvijek što ne radi, samo leš. Da. Mislim, ove neke ženice ovde vežbaju tako što stave glavu na ovaj budaj. Ne želite snovine tu izgledu pozivu. A ja stvarno ovom stavim i vežbam. Vežba s početka karijere izvodi se u ležećem položaju. A ona sa početka karijere. Stvarno teško ove, majke. Sabrahu neko, da voli čuti moje nedostatke. Sa početka karijere. Kod utreniranih vežbača često se ne zna ko koga trenira. A šta da objasniš? Kao ti si meni trenuš sada.
inače jako nepoznaš. Pa, nisi tvoju glavu uložila na tako. Koju? Gde radiš što počinje. Aha. Samo plećeš, a rezbo radi. Zaboravila sam ovu vežbu, dobra. Muzika kada svira, diraš... Najradije vežba uz muziku. Pa ja volim da slušam rom radio, a... Pitali smo je i koliko kalorija izgubi na nastupu. Pa dosta kalorija, zato što budem gola voda, jer sam jako aktivna i temperamentna. Zadnji put u vašem gradu cirkus gostuje, igram s nekim klovnom što me ne zaslužuje. Za kraj je smislila paklenu osvetu ekipi Ekskluziva. Ovo je direktan prenos, počinje trening, izagrevanje je krenuo. Penji se, brzo se penji! Penji se! Sad ćeš da vidiš. I što mene ismevate sve vreme u vašoj emisiji. Aha, sad nećeš nikad sići odavde. Sad će ovde stajati cijelo... Za kaznu, za kaznu. Stavi malo kolena. Sajko! Pazi, pazi sebi da ne nautiš. Ispravi leđa. Više nikad nećemo te stavljamo u izjive nedelje. Ka šta si rekao? Nikad više nećemo te stavljamo u izjive nedelje. E, hvala, čao. Članovi rock band